Ja se zovem Sanda, Aleksandar Manojlović, ali poznat kao Sanda. Čekaj Sando, kako je ove godine pšenica dobro rodila, jeste vi zadovoljni? Pa mi lično jesmo zadovoljni, ali ko je bacao đubre, on je zadovoljan, a ko nije bacao đubre, nije zadovoljan, jer njiva nije budala. A ako voj daš, ona će da ti da, ako voj ne daš, nema da ti da. Znači, ona, tako vraća. Tako da mi smo zadovoljni sa pšenicom. Jer dosta smo uložili, bilo je kiša proletos i imamo dobar prinos. Koliko ste ove godine pod pšenicom imali? Pa oko 4 hektara. Imamo pod pšenicu oko 4 kukuruz. Već je žetva gotovo završena, je li tako? Pa pri kraju je već, danas, sutra sigurno će da se završi sve. Kakvi su prinosi? Pa prinosi su dosta dobri jer mi to ne ide na vagu da se meri, ali na džakove, tako da imamo dobri prinosi, imamo, mešali smo tamo ječam i žito smo mešali. Dobili smo od 50 ara od jednu parcelu 64 džaka. Tija 4 džaka neka idu da se dopune, oni 60 ako nisu puni, ali 60 džaka smo navrli od 50 ari. A imali smo jednu parcelu 54 ara, 73 džaka. Pa ona ima dosta štalsko đubre, ima i ona je dobro dala. Tija 3 džaka nek idu da se dopune, on ima 70, ali dobro smo prošli. Znači sve u svemu vi ste zadovoljni? Zadovoljni smo s pšenicu. Evo da vas sada pitam i za kukuruz, s obzirom da je malo zasušilo, neophodna je kiša, treba vlage. Vidimo ovde je dobar kukuruz u Baričifliku. On je dobar, ali ne znam kako će da ispadne jer metliči se i sada metlica kad precveta, poslije da padne kiša, ništa ne vredi, svilače izađe, ne može oprašiti. Sad je potrebno? Sad je potrebno, sad pre 2-3 dana kad je bilo ladno da je padla, ne bi moglo da se plati. A sada ima jedne koje su se isvilile, one će da se opraše, a ove ostale teško da se opraše. Da gledamo u nebo. E, možda molimo Bogu, sada pravimo crkve, pravimo i molimo se Bogu, ali Bog nekako na nas ne polaže mnogo.